Moram da vidim šta je ispod poklopca. Wow, to je čokoladni malac. Izgleda tako dobro. A šta je kod mene? O, pravi malac. O, Phoebe, ti već jedeš svoju igračku? Da, to je zaista ukusno. Ne mogu da se odvojim. Uživam u svakom zalogaju. O, da. Jo, čak ti zavidim. Šta? Moj malac se pomera. Kako je to moguće? Je li on živ? Ćao. Ideja, hoćeš možda bananu? Znao sam. On je fan banana. Jao, Phoebe jede malca. Mom malcu se to ne dopada. Ko to viče? Šta? Malci? Živi su? Ne, pustite me. Bobby, mogu li ja? Ne, sad je moj red. Ovako, to uvek radi. Oho, Versace. Da vidimo šta je u kutiji. Wow, to su moderne naočare, super. Hajde da ih probam. Izgledam super. Moram da se slikam. O, da. Divna sam. Čekajte, šta mi je to na licu? O, ne. Moje naočare su čokoladne i rastopile su mi se na licu. Da vidim šta je kod mene. O, to je kutija sa magičnim naočarima. Izgledaju zanimljivo. Wow, tako su dobre. Ali zašto su magične? Šta je sa Phoebe? Baš si smešna. Što se smeš, daj ovamo. Da vidim. Kolika su ti usta? Ne sviđaju mi se ovakve naočare. Čine me ružnom. Phoebe, mogu li ja biti prvi, molim te? Pa dobro, otvaram. Wow, telefon. Šundan je. Čekajte, pa to je čokolada. Sjajno, baš je ukusna. A šta je onda kod mene? Wow, novi iPhone. Ali znate, imam 10 takvih. Vidiš, imam ih previše. A šta je to kod tebe? Čokoladni iPhone? Hajde da se menjamo. Ja tebi moj novi iPhone, a ti meni čokoladu. Da, naravno. Slažem se. Odlično. Baš sam gladna. Da probam. Ovo je zaista ukusno. Super. Hoću što pre da pojedem sve. Jao, bela čokolada mi je omiljena. Kako je mogla da zameni iPhone za čokoladu? Šta je ovo? Snickers, bueno? Neverovatno! To je prava magija! Mogu da napravim sebi šta god poželim. Šta? Ali zašto mi niko nije rekao da je iPhone magičan? Bobby, vrati mi ga! Vrati! Ali menjali smo se! Prestani, Phoebe! Daj mi! O, ne! Zbog tebe se iPhone razbio! Phoebe, sve si upropastila! O, ne, šta je ovo? O, potonućemo u čokoladi! Phoebe, hajde da se menjamo. Da, hajde! A sada da vidimo šta je ispod poklopaca. Buba švabe, kakav užas! Tako su gadne! Bobby, uradi nešto! Jao, daj da pogledam. Pa one su čokoladne! Vidi! Možeš da ih jedeš. Jao, fuj, zaboravila sam da si ti prljav. Zašto sam ti uopšte prišla? Ideja! Imam parfem. Odlično, sada ne mirišem na smeće. Šta, zar ja smrdim? Da, eto ti. Baš si bezobrazna. Znači, dobila sam čokoladu. Okej, sad ću da probam. Bio si u pravu. To je zaista ukusno. Poješću sve do kraja. Bobby, hajde, sad je tvoj red. Skidaj poklopac. O, ne. Jao, znao sam. Imam prave buba švabe. Samo mi nemojte reći da moram da ih jedem. O, ne. Ovo je prava noćna mora. Pa one su žive. Zašto moram da ih pojedem? Okej, probat ću. Fuj. To je odvratno. Sad ću povratiti.
Bobby, baš si smešan. Samo da si vidio svoje zeleno lice. Jel tako? Okej, sad ćeš i ti probati jednu bubašvabu. Eto ti. Šta si uradio? Progutala sam bubašvabu. O, ne. Aha. Presmešna si. Juj. Šta je? Zar je na mojoj glavi? O, ne! Sad ja? Ne, ja sam na redu. Hajde da vidimo. Autić na daljinsko upravljanje. Phoebe, jesi li tu? Probudi se. Idej poklopac. Ja sam dobila auto, ali pravi, sav je u dijamantima. O da, to ja volim. Cool! Vidi kako je brz. Bobby, možeš da mi zavidiš. Čekajte, a šta je u mom autu? Wow, to su bombone. Obožavam ih. Sad ću da probam. Prelepo. Sviđa mi se. Šta, Phoebe? Sada ti meni zavidiš, jel da? Please, Bobby, hoćeš li dati meni malo? Daj da razmislim. Dobro, daću ti jednu bombonu. Prijatno. Samo jednu? Nisam znala da si toliko bezobrazan. Okej, onda ću ti se osvetiti. Sad ću ti pokazati na šta je sposoban moj pravi auto. Da. Sad ću pregaziti sve tvoje bombone. Eto ti. Jao, kako si mogla da uradiš to? Dobro, onda je sada moj red za osvetu. Bolje beži, Phoebe. Stvarno je pobegla. Dobro, neću trčati za njom. Bolje da pojedem svoj čokoladni auto na miru. Počet će od vrata. Prelepo. Stani, Phoebe, jesi li tu? Sad ću te sigurno uhvatiti. Čekaj, Bobby. Sad ja prva gledam. Hajde da vidimo. Šta? Brokoli? O, pravi je, fuj, kako smrdi. A šta se ti smeš? Šta je kod tebe? Ja imam brokoli, ali moje od čokolade. O, da, tako lijep. Šta je bilo, Phoebe? Da podelim s tobom? Ne, ti imaš svoj brokoli. A šta da smislim? Tačno, znam. Hajde da pozovemo moju pomoćnicu. Zdravo. Treba pripremiti ovaj brokoli. Napravi nešto da bude ukusno. Naravno, sad ću se uraditi. Sada stavljam sve u blender. Tako je. Zatvaram i uključujem. Ispašće koktel od brokolija. Sada prelivam ga u čašu. Super! Ukrašavam šlagom, mrvicama i zlatnom jagodom. Ubacum slavčicu i to je to. Možete da degustirate, gospođica Phoebe. Hvala, slobodna si. Halo, Bobby, pogledaj kakav koktel imam. Baš je lep, zar ne? Sviđa ti se? Mogu da podelim s tobom. Uzmi. Da, prevarila sam ga. O, da, ovaj koktel je prelep. Šta? To je brokoli, fuj. Odvratno. Prevarila si me. Da, ali gotovo je sad.